Nagrada mi znači puno iz razloga što nam daje kao neki vjetar u leđa za dalje rad, jer smo mi na početku našeg stvaralaštva, ali hoću da istaknem da sama po sebi nije cilj, nego kada dođe jako nam znači malo laska našem egu, koliko god mi pokušavali da ga nekako i savladamo i obuzdamo.